Zovem se Ana Marčić, 53 godine su mi i penziv sam. Slepo lice, već 20 godina. Dijagnoza je glaukomočni pritisak. To je jedna bolest koja često napada i dovodi do slepoće. Znači, u 30. godini sam izgubila vid. Završila sam školu za slepe i radila kao telefonista. I tako. Funkcionišem, malo se krećem, ali nije to kretanje u saobraćaju što ja znam. Znači, ono najnužnije za moje potrebe je po kući i jednoj ulici tu gde živim. To su moji pravci kretanja, koristim štap. Pokušala sam sa dresurom psa preko jedne privatnog lica, ali sam odustala od te dresure, iako sam dugo radila na tome, jer u stanu nisam mogla prihvatiti ja. Znači, nije greška ni do dresure, ni do psa, nego do mene nisam mogla prihvatiti da pas bude u stanu zajedno, da živi sa mnom. Zbog zbog higijene stana i zbog problema održavanja higijene stana. Međutim, sad imam kuću i možda bi i pokušala ponovo da radim dresuru i da uzmem psa kao vodiča. Jer ja verujem i mislim, proverila sam i na samoj toj dresuri da pas može pomoći slepom licu u kretanju. Ja sam bila zadovoljna što se ticalo same dresure i što se ticalo mogućnosti psa. Tako da bi svakome preporučila da pokuša i da pas može pomoći. Jer mi sve moramo provući kroz zakone da bi ljudi poštovali, tako da postoji ta diskriminacija da neće da prime psa u vozilo, u objekte od javnog značaja. Bar preko časopisa sam čula da ne smiješ, na primjer, u crkve i šta ja znam, mada se radi na tome i oni koji vrše dresuru pasa podržavaju invalidne osobe da to bude praktično kao službeni pas i da on se ne može tretirati kao običan pas. Jer on je praktično pratilac slepom licu. Tako da se to u hodu rešava i da to postoji borba invalida da taj pas bude prihvaćen, normalno da se koristi i po propisima, da pas nosi korpicu, da slepo lice ili invalidno lice održava psa po propisima i tako da na taj način. Država, kaže mi, naše organizacije pokušavaju da te zakone Skupština usvoji i onda se lakše boriti kad imaš. Jer, kaže, već je donet zakon o diskriminaciji i bit će na programu i taj zakon o psima, vodičima i tako da imam informaciju da će to biti rešeno. E sad, finansiranje takvih obuka i šta ja znam, to još u državi nije rešeno i teško se ostvaruju sredstva preko budžeta, mada bi to trebalo da bude pomagalo. Znači, da nam budžet odobri psa kao pomagalo. I malo mi pomagala uopšte imamo invalidne osobe, malo pomagala imamo na teret države, ima nešto, ali se najčešće snalazimo.